Nakon okupljanja ispred prostorija Udruženja boraca ratova od 1990. godine u Valjevu, rezervisti su danas ušli u zgradu gradske uprave. Gradonačelnik Zoran Jakovljević je nakon izvesnog vremena izašao i razgovarao sa predsjednikom Udruženja boraca Ljubomirom Bradićem, koji je rekao da su se na ovaj korak odlučili jer nisu ispoštovani prethodni dogovori. Ja sam tamo stavio prigovor. Znači, broj jedan. Nije se ispoštovala odluka i dogovor oko subvencija za porodice palih boraca i ratnih vojnih invalida. Porodice palih boraca se non stop šikaniraju i uskraćuju im se prava. Znači, vi znate ono, ko ne koristi uslugu neku, do 15. u mesecu mu se isplaćuje taj iznos. To je neko namerno izbrisao. Ja sam lepo sve tamo dokumentovao, predao sam na šalter i objasnio. Ovo je samo znak opomene. Znači, mi smo pustili da šalteri rade. Ovo je blokada. Ne, ne, mi smo pustili da šalteri rade, prolaze ljudi sve. Prolaze ljudi. Zašto niste pokušali sa mnom prvo da dođete? Ja sam bio na putovanju i što ne napravite delegaciju, dođete kod mene. Jeste, ja sam vam poslao, ovo je samo znak opomene. Svašte da ste uvek imali razumevanje, da ste dogovarali i nešto niste. Veoma korektno, sa vama veoma korektno. Znači, ali ovo je, nećemo ništa, evo, dostavili smo vam dopise i vama, znači, sačekat ćemo 7 dana, posle toga totalno dobro, ako se uvek, Ljubomire, desi neki problem u realizaciji dogovora, vi ste ovako postupili. Očigledno je da, ne, očigledno je da vi imate službu gradonačelniče koja ne može vas da prati. Služba će pratiti i morat će da prati. Gradonačelnik je naglasio da to nije način rešavanja problema i da ih imaju i drugi građani Valjeva, sa čijim predstavnicima će on narednih dana razgovarati. On je predložio rezervistima da ponovo obrazuju delegaciju koju će on primiti i u razgovoru rešavati probleme, jer za mnoga pitanja postoji predviđena procedura koja se mora ispoštovati. Predsjednik udruženja Ljubomir Bradić je rekao da je današnji protest samo upozorenje da gradska administracija ubrza rešavanje njihovih zahteva, a da će u suprotnom blokirati i rad parlamenta. Po izlasku iz zgrade gradske uprave, rezervisti su nakratko blokirali raskrsnicu u centru grada, a potom stali ispred opštinskog suda, gde 20 minuta nisu dozvoljavali nikome da uđe u zgradu. Tu su ponovo naglasili da žele da podrže sudije koji rade pošteno svoj posao, ali i da upozore državne organe da će istrajati u svojim zahtevima za isplatu ratnih dnevnica koji su predati sudu.